centar je od 2019. godine, kao što znate, osnovao regionalni startup centar u okviru ZIP centra, gde se i sada nalazimo. On je osnovan sa ciljem podrške razvoju IT sektora u gradu. Osnivanje je podržao grad Pirot i kabinet ministra za inovacije i tehnološki razvoj. Mi svake godine imamo i programski deo tog startup centra. Ove godine će takođe programi i aktivnosti biti brojni. Trenutno je otvoren javni poziv za kompanije koje zovemo virtualni inkubator, odnosno kroz te usluge se pruža podrška digitalizaciji kompanijama. Ovaj javni poziv je otvoren do kraja meseca i pozivam sve kompanije kojima je potreban bilo kakav vid digitalizacije u smislu novog sajta, redizajna postojećeg sajta, uspostavljanja prodavnice ili bilo koje usluge koja je vezana za digitalizaciju poslovanja da se prijave, jer će imati priliku da definišu svoju strategiju digitalizacije uz pomoć iskusnih mentora i da dobiju sredstva za realizaciju dela te strategije. Ovo je, kažem, samo jedno u nizu aktivnosti. Uskoro ćemo raspisati javni poziv za razvoj inovativnih ideja, da pokušamo da podržimo razvoj inovacija na lokalnom nivou. Organizovat ćemo obuke za početnike u programiranju, organizovat ćemo neke meetup susrete sa kolegama iz Niša, organizovat ćemo po drugi put obuku za najmlađe iz robotike koja je prošle godine bila veoma uspešna i na kraju godine očekujemo, odnosno organizovat ćemo i IT konferenciju Zanimanja za budućnost koja je prošle godine baš bila posvećena, tako da bogat program je planiran i ovaj javni poziv je, eto još jednom ponavljam, raspisan do kraja ovog meseca i mogu svi zainteresovani i preduzetnici i pravna lica da nam se jave i konkurišu za sredstva namenjena za digitalizaciju poslovanja. U okviru projekta Znanjem do posla koji već godinama realizujemo u Pirotu je otvoren poziv za poslodavce koji se zove Zaposleni po meri vašeg biznisa. Ovaj poziv je veoma sličan našoj lokalnoj meri obuke na radnom mestu, s tim što su malo strože definisani uslovi za kompanije. Da ne prolazimo sad detaljno kroz sve uslove, na projektu Znanjem do posla, odnosno na sajtu projekta Znanjem do posla je objavljen javni poziv za kompanije. Sve kompanije koje imaju potrebu, opet ponavljam, za novom radnom snagom i imaju potrebu da iskoriste finansijsku i tehničku podršku za uvođenje novih radnika u proces proizvodnje ili pružanje usluga, mogu da nam se jave. Pa ćemo o detaljima i o uslovima zajedno da prođemo.